svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu pokazat ću vam ovu kolekciju labela, ali pre nego što počnemo, obavezno lajkujte ovaj video i prijavite se na moj kanal ukoliko niste. Ovdje se nalaze razna labela iz različite kolekcije, a ja ću vam sada njih pokazati. Prvo labelo koje ću vam pokazati je ova preslatka kolica, to je najinteresantnije labelo. Pogledajte kako je slatko, pogledajte ima i slamčicu. I ovo je lip smacker. Sada ćemo ga otvoriti. Kada se otvori, izgleda ovako. Sada ću vam pokazati ovaj preslatki privezak, pogledajte kako je sladak, to je u stvari ova pandica, pogledajte kako može da izbaci oči, to mi je mnogo interesantno, a kada se otvori, to je u stvari grožđena mast. Sljedeće labelo je ova slatka srebrna maca, pogledajte kakve oči ima. Zatim tu su ove usne koje su mi fantastične i najlepše. Sljedeće je ova slatka plava sovica. Pakovanje je preslatko. Ovako izgleda kada se otvori, u plavoj je boji. Moram da vam kažem da ne miriše ništa posebno, ali mnogo mi je slatko ovako da ga čujem za ukras. Zatim ide ovo labelino u ljubičastoj boji, ono je savršeno i predivno miriše na borovnicu. Zatim ovaj Beauty Made Easy koji miriše na malinu i isto je predivan. I ova dva labela nisu ništa posebno, to su eto, čisto za ukras. Zatim ovdje imam 5 baby lipseva, ova je u crvenoj boji, zatim imamo ovaj roze. Onda ovaj u nekoj nude nijansi, zatim ovaj provini puko moj poklopac, on je sa mentom i hladi usne i na kraju ovaj isto provini. E sad imamo ovu jednu žutu lopticu, slatka je i kada se otvori labelo izgleda ovako. Sada moram da vam pokažem ovaj predivni sladoled, ovo izgleda meni preslatko, ovo je u stvari sjaj za usne, nije labelo, ali ja sam ga ovdje svrstala u labela, a ne u šminku, jer me nekako više podsjeća na ovo, jer je mnogo slatko i nekako se uklapa uz ovo. E sada prelazimo na ovu najslađu kolekciju labela. Ovaj prvi plavi je Sweet Macaron, zatim ova ljubičasta krofnica Frosted Donut. Onda imamo ovaj žuti Vanilla Frosting. Roze je Berry Cream i svetlo roze je Sweet Treats. Sada prelazimo na Loco labela, ovo su moja dva omiljena labela, pogledajte kako su fantastični, provini su, prvi je ovaj crveni, pogledajte kako su lepi i provini. I zatim ovaj ljubičasti, njega sam baš dosta potrošila. Zatim imamo ova dva labela koja nisu ništa posebno, jedan je Verlaine, drugi je Balain. E sada imamo ovo labelo koje je posebno zato što je kao olovka. Kada se otvori izgleda ovako, kada se stavi na usne prvo je providan, a posle nekog vremena vam usne postanu roze. Zatim ide kolekcija labelo proizvoda, neću vam svaki otvarati posebno, ali moram da istaknem ovo roze labelo, on je Pearly Shine i kada se otvori izgleda ovako, predivan je zato što kada se namaže na usne ostavlja roze trak sa šljokicama i ovo je moje omiljeno labelo.
Ovo labelo je Tahiti Touch, on je providan, odnosno pakovanje je providno, a kada se otvori ove u nekoj roze boji. Zatim, ovo je zalutalo, ok, ne znam otkud to tu. I onda imamo ovo neko labelo sa medom, ne znam nija šta je ovo. Zatim imamo ova dva lip smekera. Prvi je birthday cake i pogledajte kako je nacrtan ovaj preslatki kolačić. A drugi je Coca-Cola vanila. I moram da kažem da mi je presladak ovaj sa trešnicom. I to bi bilo sve za ovaj video. Obavezno mi pišite u komentarima na zajednici ili na Instagramu koje vam se od ovih labela najviše dopalo i koje vam je najslađe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!